Pogledajte kako nam sada izgleda studio. Pogledajte. Veselo. Nevena, Hor Dečijeg kulturnog centra Beograda ovih dana putuje. Za nekoliko dana vi ćete biti gde? Tako je, pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture mi smo na jednom konkursu dobili veliku čast i predstavit ćemo se sa jednim lepim koncertom u Parizu 18. juna u Kulturnom centru Srbije. To je prvi koncert koji ćemo mi održati tamo. Koncert je iz dva dela, prvi deo je klasična muzika, drugi deo su naše tradicionalne pesme, tako da eto, jedva čekamo, jako se radujemo tom koncertu. Takođe moram da naglasim naše domaćine tamo, to je naša pevačica, solo pevačica, umetnica velika Mimira Vitas i kod nje ćemo biti smešteni u Orkeju i za uzvrat ćemo i tamo napraviti jedan koncert u sali Espace Bogino. I takođe 21. na Svetski dan muzike imaćemo jedan takođe prelep koncert i to u našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi Sveti Sava, takođe u Parizu. Tako da spremamo se punom parom, imamo non stop probe, evo i sad posle ovog gostovanja ćemo imati probe u Dečijem kulturnom centru Beograd. Eto, takođe i Sekretarijat za kulturu nam je takođe pomogao za ovo i takođe naš Dečiji kulturni centar Beograd, tako da eto, Beograd u Parizu. Se radujete? Mnogo se radujemo, jedva čekamo da krenemo, veliko uzbuđenje i velika, da kažem, i takođe nam je odgovornost, moramo lepo da pevamo, da se lepo predstavimo, tako da, eto. Dobro, kad ćemo sledeći put slušati u Beogradu? Pa, ja mislim kada se vratimo, sigurno ćemo prirediti neki, da kažem, povratnički koncert, samo eto da lepo odemo, da se malo, da kažem, uzbuđenje sredi. Tako moram da naglasim da smo mi osvojili sad i nagradu prvo mesto na festivalu Horoje među freskama, tako da eto i to nam je vrlo značajna nagrada i na festivalu Fedeho, festivalu dečjih horova, tu smo osvojili prvu nagradu za narodnu, interpretaciju narodne pesme. Eto, uspešna godina, tako da eto. Pa, sjajno. Hoćete nam doneti neke fotografije, neke video snimke? Sve ćemo doneti, naravno. Kulturni centar naš Srbije sve će to propratiti, snimati, tako da možemo doneti te snimke. Pa da dođete ponovo u ovaj studio da malo podelimo utiske iz Pariza. Kad krećete na put? 16. ujutru, tamo smo 17. Drugari, jel se radujete putovanju u Pariz? Da! Možete malo glasnije? Sjajno, čuli ste ih. Šta ćemo sada da čujemo? Otpevat ćemo pesmu Moj Beograd. Možete to pevati u Parizu? Pa, tu pesmu pevamo verovatno na playback, verovatno na bis, zato što prosto ta pesma nije u ovom repertuaru. Ovde želimo ipak u jednom beogradskom studiju da otpevamo beogradsku pesmu. Tako je, sasvim je logično da na studiju B čujemo numeru koja se zove Moj Beograd, a u izvođenju Hora Dečijeg kulturnog centra Beograda pod dirigentskom rukom Nevene Ivanović. Izvolite. Samo
našem Beogradu pevao nam je hor Dečijeg kulturnog centra Beograda koji za koji dan kreće put Pariza gde će održati nekoliko koncerata. Mi ćemo sada pogledati književni magazin, posle toga Maja Astaloš, nutricionistkinja, a do kraja ovog sata još i Ljubiša Ristić, proslavljeni čuveni Ljubiša Ristić i glumice Sonja Mladenov i Tašana Đorđević. Ostanite uz Beograde, dobro jutro.